Osjećaš malo Coca-Cola tu. A? Neku crtu. Malo dismor. Malo je haos. Da, baš je... Baš ima svega i svačega. Baš je jak, ekstremno. Ti ne znaš da taj parfem ima skoro 50 nota. Ti ne nabrajam sada. Znači, haos. Da, da, da. Mnogo je čudan. O tome ti priča. Ali mi miriši, ovaj mi miriši kao da sam... Evo, ali kapiram što ćeš da kažeš. Ovaj miriši kao da sam u... Ovaj, kao da sam u, ne znam, u Ušće shopping centru. Okej. A ovaj mi miriši kao da sam u vinskom podrumu negde gde je Jack Daniels umro. Okej, sad za umiranje, okej. Ne to, nego ono neki starostavni tamjan. Slušaj, dobar ti je nos.